sijaju u mraku. Ko prašak za veš. I ćao ljudi, dobrodošli na naš kanal. Mi smo Tina i Valentina. Valentina i ja smo ove godine mnogo putovale. Obišle smo Sokobanju, Vrnjačku banju, Jagodinu, Varvarin, Srebrno jezero i ostale gradove. A najviše bombona smo nakupovale sa Srebrnog jezera. Ovom prilikom želim da se zahvalim svim ljudima koji su se slikali sa nama i znajte da vas mi mnogo volimo. Tako da smo Valentina i ja videle da mi imamo najlepšu i najbolju publiku i još jednom veliko hvala na tome. I... Ajde, ajde, prelazi na bombone, molim te, dosta si priđala. Ništa, ljudi, prelazimo na bombone. Valentina i ja smo kupili originalne, najčudnije i najlepše, najslađe bombone. Pa, hajde da ih otvorimo. Pa evo, dragi moji ljudi, ja želim da budem iskrena, na primjer, evo ja u životu nisam vidjela ovakvu bombonu, znači ovo je bombona kao tetovaža, otprilike to se otvori i stavi na jezik i treba da ostane tetovaža na jeziku. Jupač, tetovaža na jeziku. Valentina, ajde, ti uzmi jednu i ja ću jednu. Ja sam uzela pljunicu. E, dobro, ja sam uzela nešto kao nemam pojma šta je ovo, evo, i sad ću ja to da stavim na jezik i da vidimo da li će da se oslika. Čekaj mene! Eho, prva. Ja ne mogu ni da otvorim. Pa moj zulfi. E, evo. Ječa! Ima tetovaža. Pa daj da vidim ja. Niste se ne vidim. Pa vidilo se. Ljudi, jeste vidjeli tetovažu na jeziku? Eto, oslikava se i ovdje je bilo na lizalice, bilo je ruzo. Pa šta dalje biramo, Valentina? A ima ovo bombone u obliku soka. Jo, ljudi, ovo zaista deluje fantastično, bombone u obliku soka, a i u bojama, plavoj i rozoj. Ja ću plavu. Ajde, ja ću rozu. Meni je svakako omiljena boja roza, mada ovo deluje više kao crvena bombona. Ja se bojim da mi iscuri. Evo ljudi, ja sam otvorila i to izgleda kao neke žele bombone, a ne sok. Evo vidite, i sad ću da probam. I ja sam ga otvorila. Kao žele su, tako nešto. Skroz je kul. Šta je ovo? Ne sviđa ti se. E sad, Valentina, budeš li dobila kesa u školi? Zviznuću te ovo, lizalico. Pogledajte kolika je lizalica, kao Valentinina glava skoro. Ćemo da je otvorimo. Ajde. Ko će pojesti? Ja. Ja, pogledaj, tu ima par malih komada samo. Ja sam mislila da je to ogromna džinovska lizalica. Ja sam se malo razočarala. Ja, malo si se razočarala. Evo, izvolite, poslužite se. Evo, uzmite. E, sljedeće ćemo da uzmemo ove bombone Minionse. Ajde da ih otvorimo da vidimo kakve su. Ajde. Imamo ovu zelenoj boji. Pa nisu nešto ukusne. U rozoj i crvenoj. Da, imamo ovako kao ovaj ogroman novčić. Šta je ovo, nisu mi nikakve ukusne. Nisu uopšte, da. Imaju neki poseban i ukusni miris. A i vilica mi se ukočila od žvakanja. A puna mi usta. Gasi kameru. Ja ću ovu sa dudom. A, ja sam nešto htjela. Pogledajte ovo za bebe bombona. Ja sam beba, ja sam bebac. Ja ću ovo. Dobro. Neki burger. Ajde da vidimo kakav je burger. Ja ću uzeti dudu. Znači u dudi se sastoje ove male kuglice. Jao, kako su sitne bombonice. Da vidimo kako izgledaju. Kako krugutaj. Ko prašak za veš. Zezas, ja imam ovaj burger, pa ovo je burger, ovo je smrljena, što grepa. Ajde zajedno da je zagrizemo. Ne, moje! Ajde onda probaj, jer dva čekam da vidim kakvog je ukusa. Kakvog je? Nešto je surela. Pa dobro, sok ili sirup, tako?
E, sljedeća bombona je autić rozi. Kako su ga lijepo upakovali, ja obožavam rozu boju, a je volim i da vozi na auto. Tako da, ja ću ovu bombonu da otvorim. Evo, sad je ispao beli auto, skinula sam celofan. Ja, to su one šarene kockaste žvake, ja mislim da su to žvakice. Ja zove, jesu. E, među toliko bombona dobili smo i žvake. Evo, ja ću da probam ovu zelenu lizavicu. A ja ću da probam ovog sa Srebrnog jezera, ovo lijepo žuto srce. Ja, u stvari žao mi je ovo da otvaram i da probam. Ajde, pa šta si onda kupila? Neću, hoću da mi ostane za uspomenu. Ja ću ljudi ovo da čuvam kao onaj medenjak za uspomenu. E, znaš šta, ja ću da ti je pojedem. Ne, može da mi je pojedeš. Aha. Ostavit ću je ovdje. Snimat ću ja tajno. E, ja ću ove bombone u boji što ostavljaju boju na jeziku. Ja ću ljubičastu. Hoću i ja to, ja ću. E. Ajde, ja ću onda rozu. Valentina uvijek hoće onu boju koju ja izaberem. Jeste vi primetili, ljudi? Ti, čedi sad. Ja mislim da je moj više u boji. Moj. Pišite čiji je više pokupio boju jezik. Baš mi je lijep jezik. Moje baš ljubičasto. Moje baš u roze boji. Evo ljudi, ovo ste vi. Moje srce. Hoću ja to. Ne, može, pusti mi više. Sve hoćeš moje, ostavi bre. Pogledajte. A mogu da stavim i usta kao. Eto, vidjeli ste, to je izgleda lizalica i sad ću da je otvorim. E pa ja imam cucu. Ja, pa jeste. Pogledajte kako se to stavi u usta. Ja imam cucu. Ona ima cucu, a ja imam cicu. Valentina, znaš šta ima novo? Imam i ja cucu. Haha, kupila sam dve. Pa ja ću uzem dvoje. E pa uzmi. A sad ćete vidjeti gdje ću ja da stavim cucu. Ovako na prst. Da izgleda kao da imam prsten. Vidite, imam prsten u obliku lizalice. Pa to si sad videla od mene. Ne, nisam. Ja si. Ja uglavnom kad idem u prodavnicu kupim Valentini veliko pakovanje ili srednje gumenih bombona, ali kad sam vidjela ovako malo pakovanje Haribo bombona, ja sam se šokirala i smijala. Vidi, pogledajte vi kako je to malo pakovanje. A ja ću da otvorim hot dog. Podelit ćemo, da vidimo kakvog je ukusa. Ima unutra jedna viršlica. A ovo je kao kiflo, ovo je viršla. Prvo ćemo probati kiflu. Znaš kako je ukusno? Daj! Iskreno, od ovih svih bombona, ovo mi se najviše svidalo. Lepo je. Baš je dobro. A ovo je viršla. Šta je ovo za lepe, mi se lizalica? Ej, pa gdje ćeš ti na mene? Najukusnije do sad. Lepo je. A sad ćemo da otvorimo picu. Izgleda kao da fali kad sam otvorila jedno parče. A vidite vi, malo žvaku. Evo. Džinovska je, brate. A vidite moju Coca-Colu sa picom. Prvo ću da probam Coca-Colu. Spala. Coca-Cola je lijepog ukusa. Da probam picu. Nije loše. E, ajde vidimo to. Šta je to? Ti uvijek jedeš nešto najčudnije stvari. Uvijek se prva vataš za najčudnije. E, ja ću sad da otvorim ove male lizalice koje se kače na prste. Šta je kiselo? Suze joj krenule koliko je kisela žvaka. Evo ih. Znači, pojma nemam šta se ovdje krije. Pretpostavljam da je to neki krokodil. A, jeste. Viš kako sam pogodila. Ja, Valentina, vidi ga, krokodilčić. Ko će da ga prvi pojede? Čapila si ga, ja ću rip. A meni je nešto. E, toliko smo se otimale oko njega, ali nije nešto. Ko guma je neka. Nikakav je. Ali zato ove bombone sam obožavala kad sam bila mala. Zubi bombone. Zubi, ajde, ostavi. Zube. Mi se mogla da stavim u tebe. I ljudi, ovo su najatraktivnije i najlepše lizalice koje sam ja ikada vidjela. Znači imamo ovu kao neku spiralicu. Imamo kao neke zvezde, neki kružići, nešto. E, ja ću to. I imamo ovo kao neki keks i Coca-Cola. Znači ovo sad trebamo da otvorimo i da vidimo da li to zaista sija.
A da, imamo i ovu kao keks. Pogledajte sjelica kako lijepo izgleda. Da, Valentinina je pucketala lizalica. A ja sam izabrala ovu lizalicu kao kolač. I sad ćemo prvo da vidimo kako je ukusa. Maja zvezda. Stvarno je prea ukusna. Kao da jedem pravi kolač. Evo ljudi, vidite kako pucketa. Ma, ja barem čujem, ne znam da li se na kameri čuje, ali eto, ajmo sad da vidimo da li svijetli. E, daj mi da probam tvoju. E pa daj ti meni da ja probam tvoju. Tvoja je lepša. Ugasi. Pa ne sija mi ljudi sijalica. Pali svetlo. Možda treba da se slomi. Da. Aj sad ću da je slomi. E, slomila sam je, ajde sad i gasi. Ajde, idi ugasi svetlo. A moju, ispod se. Evo, e, tako. Ajde. Ja, evo vidite ljudi, sijaju nam sijalice. Ovo sam ja. Ovo sam ja. Ja sam Tina. Eto, vidjeli ste kako zaista sijaju u mraku. I ljudi, to bi bilo to od ovog videa. Nadam se da vam se svidio naš video. Čekajte, ovdje fali Valentina u kameri. Gdje je Valentina? Evo me, jedan tvoju lizalicu, Srebrno jezero koje mi nisi dala. Neeeeee!